Sa prvim lepim prolećnim danima oživljavaju parkovi i bašte, a jedna od novina u centru grada je izmeštanje autića sa prostora ispred Centra za kulturu u park na desnoj obali Kolubare. Razlog je, kako saznajemo, što se na platovu ispred Centra za kulturu često stvaraju gužve, pa je doneta odluka da se autići i tramboline premeste na novu lokaciju. Odlukom grada Valjeva, zbog, kako sam čuo, raznih manifestacija ispred Centra za kulturu, smo dobili ovu lokaciju. E sad, da li će nam biti bolje, lošije, vidjet ćemo. Ja se nadam da ćemo živjeti sad ovaj deo grada za decu, da to bude veće igre i tako. Prednosti ove lokacije su možda u tom letnjem periodu, ima dosta hlada. Pa da, ima dosta hlada, samo još malo da obezbedimo taj izlazak na ulicu i da stavimo tu neke ogradice i tako to, da ne smetamo ujedno pešacima, a da mogu deca bezbedno da se vozi. Znači, prvenstveno mi je bezbednost dece da to bude kako treba, da ne bude povreda, naravno. Spomenuli ste pešake tamo, ispred Doma kulture je baš bilo uveče uvek puno pešaka. I pešaka, i biciklista, i motora, da kažem, pa čak i kola. Ali ovdje će biti mirno, nadam se da ćemo lepo raditi pa ćemo vidjeti. Da li su roditelji prepoznali ovo kao dobru lokaciju, kakav je odziv za sada? Pa, za sada, ovaj dan jedan koji dva koje smo radili, roditelji su više nego prezadovoljni samim ovim potezom našeg prelaska ovdje. Znači, kažu svi da je lepše, bolje, bezbednije, malo da se to obezbedi samo i da će to biti sve okej. Park na desnoj obali Kolubare preko puta Centra za kulturu pruža odlične uslove za dečiju zabavu, bezbedan je i omogućava mališanima da se okušaju kao vozači automobila na akumulatore. Također sličan sadržaj je i u parku na Jadru, a zakupci prostora kažu da se roditelji i deca već navikavaju na nova mesta i veruju da će poseta kao i ranijih godina biti dobra.